Добре, тази. Добър ден. Майно. Добър ден. Сте ли ви овде, шеф? Зволите, седите. Хвала. Хочете да попиете нещо? Един очивас, ако имате. Немам очивас, замислите. Юче смо попили последню флашу. Или Джек Даниелс. Slavice, možete molim vas da mi proverite cenu bubrega na tržištu? Da, izgleda da ću morati ja prodam jedan. Hoćete možda još nešto osim Jacka, hm? Možda malo kavijera, možda, ne znam ja, flašu Moeta uz to se slaže, odlično, na primjer. Ili ne znam, vodka Belvedere možda, ili Balenciaga, Patek možda, možda još neka izmišljena reč iz naših pesama, hm? Ništa, onda ću samo kavu. Slavice, metnite dve kafe i ja ću gorču. Izvolite, gospođo. Slušam vas. Oprostite, vi ste? Stefan Papić. Malina Vojvodić. Ličite na... na Rajnu iz porodičnog blaga. Ne znam da li sam došla na pravo mesto. Naravno da ste došli na pravo mesto, gospođo. Sasvim obična emisija je uvek pravo mesto. Pa niste još čuli šta tražim. To uopšte nije bitno, ali... recite. Potreban mi je... jedan pravi muškarac. Ako tako nešto još mu stoji. Na koga mogu 100% da se oslonim. Razumete? A kako da ne? Imate li tako nešto? Taj sam. Izgled mi nije važan. Još bolje, inako sam se gojio. Aj, čelavim. Samo da je pošten. Ha! Aj, jebi ga. Možete li tako nešto da mi nađete? Pa ono šta znam. Moj kum je pošten. Uz garanciju, naravno. A? Uz vašu pismenu garanciju. Garancija, garancija. Garancija imate 5 godina od datuma preuzimanja. Ukoliko se pokvari ili, ne daj Bože, umre, daću vam drugog kuma ili paš onoga. Mada, iskreno, bit ću malo indiskretan, mislim da sam ja najbolji muž za vas. Uostalom, pitajte moju ženu. Gospodine, ako morate biti indiskretni, ne morate biti neprijatni. To je od kole, ja se izvinjavam. Zar vam ja ličim na ženu kojoj vi treba da nađete bračnog ili bilo kog drugog partnera? Ne, ličite mi na Rajnu, to sam već rekao. Pogledajte me slobodno. A? Takvih partnera ja, gospodine, imam dovoljno. Ovakvih kao ja, sigurno nemate. Mogu od njih živu ogradu da napravim. Ja se baš ne bih hvalio tim. Od atleta do intelektualne elite. Pa šta vi onda hoćete od mene? Muškarca. Pa ja sam muškarac, ženo. Na šta konkretno mislite? Da ima petlju. Pa imam i petlju, brate, ja ne znam. Smrdi buba. A, fuj, fuj, mrzi mi se te, a, fuj, fuj, fuj. Fuj, ubite je, molim vas. Zar vam ja, gospodine Vukašinoviću, ličim na ubicu? A, ne znam ko je Vukašinović, ali ubite je, molim vas. Posao je čist. Hvala. Da nema neki od tih vaših švalera možda u tečnost za ubijanje smrdi buba? Pa ako je neki od njih ima, on bi to uradio za mene džabe. Pa dajte, jel možete meni jednu da sredite? Za džabe? Ne. Što? Zato što to posle košta mnogo više. A ja volim da platim od dobro, jedna. Ubijat ću ih sam koji do sad. Recite mi, da nećete možda... da meditirate sa mnom o kvalitetu današnjih muškaraca. Ja, gospodine, nemam vremena da meditiram o kvalitetima današnjih muškaraca. Dobro, samo pitam. Ako nađete nekog ko hoće da rizikuje, da radi puno i neće da me prevari, javite mi. Izvolite moju visit kartu. Berači Malina Arilje. Za to vam treba muškarac. Boga to nagrađujem. O, pardon. Kafa. Ne, hvala.